Nema to. Profesionalac rad. Džabe profesionalac kad... Znači da baciš ili nećeš? Pa ne mogu da odlepim. Viši kako lepim. Još malo ulja više. Košću, ja ću. Ajde, košću. Pusti ovo, čekaj, okrenuo je. A? Okrenuo je. Pa to je prva, treba da uspije. To je treća. Treća? Ako ne računam ono. Probaš onaj tigan. Onaj moj tigan teflonski. Probaš s njim. Gdje da ga Ne zoomim? lepi ništa. Mali, pa i ovo je teflonski. Aj, to teflonski. Ovo ovdje je teflonski posebno za počinke Leti kupljen. je. O, već ne znam voda. Ovdje. Ko ima toliki prste? Ide se ruka ovako. Pa, A da, ovo je za mene. Nemam da goriš ni ruku. to je taj pogled. Da, otrovat će nas. Pravi počinke! Ovo vi zovete palačinkom. Ovo, zar ovo? Kome se ne sviđa, nema da jete.